Evo ja ću. Me doživjeli smo da nas Dalila uči pravo. Hvala ti, Davide. Da se pobesimo svi. Imamo još jedno pitanje za tebe. Aha, izvolite. O skandala. Pitanje je za Davide. Kada si sam sa Tarom, slažeš se sa činjenicom da Mateja nije za nju. A kada ste za crnim stolom, napadaš je kada ona to i sama primeti. Zašto to radiš? Kako nisam razumela? Pa ja da, ja, ne, ja sam rekao da ja Mateju gledam ovaj... Jedno, gledam ga drugačije, gledam ga ovako kao dečka s kojim se ja družim ovde, gledam ga na taj način, gledam ga drugačije u odnosu sa Tarom. Za neke stvari koje Tara meni priča kad plači sve ovo u poslednje vreme, šta se sve dešavalo, šta sam ja video iz moje strane, iz njene priče, šta sam ja video, meni se generalno to nije svidelo. Jednostavno smatram da to ne treba sebi da radi, da treba jednostavno da se trgne. Ako ona smatra, ako ona meni govori da jednostavno on nju gleda drugačije, da ne osjeća ništa prema njoj kao što rekao, da je gleda kao čoveka, da je ne voli tako, da neće da bude s njom kad izađe napolje, slično te stvari. Ja onda ne znam zašto ona ode sa sastanka, plače u garderobi, te sve sebi stvari govori, jer jednostavno kaže ja ne mogu sebi da, dokažem da on mene ne voli, uvijek tražim neki tračak nade i postojanja da on je za nju. Ja govorim jednostavno treba da se posveti sebi, ostalo još malo napolju. Pa će da vidi šta je kako. Jednostavno za kratak period kad smo ovde, neka gleda sebe da jednostavno podigne, da ne plače, da ne kuka. Jer jednostavno ako stalno ulaziš sa njim u neku svađu i slično, i ako ti on govori tako neke stvari za stolom i da nije za to i da te gleda kao drugaricu, i onda ispalo je da kad ima, to je Jana postavila njemu pitanje, kad on ima negativno pitanje, kad dobije, onda i stari nisto priča i to vidim ovde, gleda da se spušta lopta, kao da ne može taj neki pritisak da izdrži. Generalno, ja sam rekao Tari, nikakav pritisak oni u vezi nemaju. Od kad sam ja ušao ovde, njihov jedini pritisak su oni sami sebi napred. Nikakve napade nemaju niti s polja, niti unutra, niti nekada kažeš dešavanje što sami sebi su napravili sve ovo. A čim je neko da kažeš onako pitanje ili neki klip pušten, odmah se tu kod njih klacka, odmah se drmoju sve. Ja jednostavno... Ona sedi sad ovde i gleda u njega, da juče je plakala, on je rekao da čekaj, jednostavno... Čekaj, izvini, samo to za taj pritisak, to su Tarine teorije zavere, smarana je ta priča, glupa. Ja to nisam prva rekao. Nikakav, pa dobro, okej, okay, kogod je prvi rekao, ajde, izvini. Ajde. Znači, ja nikakav pritisak nisam imao, niti sam ga osetio u posljednje vreme. Dobio sam pitanje što sam dozvolio da mi se Maja približi i povezali su me nešto sa Ninom. Glupa priča, nikakav čekaj, pritisak nisam. Čekaj, kada već pričamo o tom pritisku, zar ne ubrajaš onaj poziv koji si imao sa porodicom u neku vrstu tog pritiska? Ne. Budući da su ti jasno stavili do znanja između redova, poručili određene stvari. Znam ja na što oni misle kad ta pritisak, kao ja dobijem neke negativne pitanja, pa kao ja spuštam loptu sa Tarom jer kao dobijem neki pritisak u vidu nekih pitanja. Ja znam na konto koja situacija je to Tara, ona sela je ovde i kad smo bili najbešniji jedno na drugo, kad smo bili ono najljući, ona je mene ovako gledala u oči i krenula da mi namiguje, da mi šalje poljupce. Ja sam prihvatio tu njenu igru. I dobacio sam je kao nedostaješ mi, onako smo se gledali. Uopšte, znači, i ona je to protumačila kao da ja s njom spuštam loptu, zašto sam pre toga dobio pitanje što sam dozvolio da mi se Maja približi. Apsolutna glupost, apsolutno... Nije bilo pitanje, nego Milan koji je nastavio sa dijalogom. Znam kako se osjeća, znam šta radim, znam da sam čist pred sobom, barem, ono... I to je to, ne podlažem nikakvu pritisku. I ja sam rekao, i kad pričao sa njom, ja sam rekao, nema potrebe, vidi da se svađate, kad ona kaže, napuši ću ga, ja kažem, nema potrebe ti njega niti da vređaš, niti da psuješ, bili ste zajedno, iskuliraj, nemoj da ga gledaš, poradi na sebi, nemoj da plačeš, da padaš u depresiju, ne pravi paćenicu od sebe, da ideš da kukaš, da svakog pitaš za savet, da svakog, budeš kao budala, ko ti je stop, svake nedelje ti kaže jedno isto, posvađate se zbog gluposti. Da, onda u razgovoru pre dva dana mi on kaže da postojala nada da se pomerimo u našem poslednjem odnosu, a u tom momentu meni govori da me gleda kao prijatelja, da me voli kao čoveka, ustoja za stolom, govorio sve ono što govori i onda mi kaže u svađi, tačnije kad gledaj to grublje šta ti govori. Onda kaže, uvek postojala je nada, uvek, pa mogli smo da se pomirimo, pa možda sam ja išao ka tome. Ne. Tara uvek, ja uvek kažem da neće Tara biti uvek ništa. Tara uvek izvlači moje rečenice iz konteksta, ja sam samo rekao da je onim ponašanjem na žurci utorak ubila svaku moguću nadu. Sad kako ona to protumačila, okay. To je to, znači, pre toga, znači, i da je postala neka šansa, sad više ne postoji. Jer je ubila, pa dobro, ako ja tom rečenicom dajem lažnu nadu, onda se izvinjavam za tu rečenicu. Ja sam mislio na to da, iako je možda, evo, ja sam prva tri meseca govorio da ne postoji nikakva šansa, pa sam se smuo s pljom na kraju. Znači, sada, u tom momentu, nakon te žurke utorak, i da je postojala bilo kakva šansa, više ne postoji. Ubila si u meni svaku moguću šansu, nadu. Tara, može pitanje, skandal. Da li misliš da se dovoljno ponizila moleći za ljubav koju ne dobijaš nazad? Kada preuzmem slovo, ja sam preuzmem. Možda ponoviš, izvini. Jesi me čula? Nisam, izvini. Skandal, pitanje i skandala za tebe.
Da li misliš da se dovoljno ponizila moleći za ljubav koju ne dobijaš nazad? Mislim da sam se dovoljno ponizila. Nisam te čuo. Mislim da sam se dovoljno ponizila. I previše. I previše. U ljubavi nema poniženja, kako kažu, tako da... Ja mislim da nije. Ne smatram niti da se ona ponizila, borila se, gajila neku nadu. Ne smatram ni da sam se ja nešto ponizio. Mislim, ja ovo poniženje na kubni, ne na čovjek kao nema poniženja ljubavi. To ko kaže nema poniženja, ja sam to rekao na kontu nekih ljudi koji to ovdje forsiraju. Ja smatram da u ljubavi ima poniženja, ali da ovo što je ona radila nije poniženje. Dobro, Tara, blic. Ne kao da uzem jednu drugu. Tara, blic, koje stvari najviše zamjeraš, Matej? Samo se, ako ne čujem ljude, može samo malo tiše, hvala. Kako? Blic, pitanje za tebe. Koje stvari najviše zamjeraš, Matej? Najviše mu zamjeram. Ja sam naravno sa Đedovićem razgovarala i ne želim da kažem da ja tvrdim ili da ja znam da sam ja njemu bila sprdnja ovih 8 mjeseci. To je isključivo moje mišljenje. Naravno, dok mi je razum upaljen, kad mi se srce upali već tu... sve su cvetići, sve je bajno. Iskreno, najviše mu zameram što je, ne znam, sad neću pričati redosledom jer kako mi padne na pamet. Jedna od stvari koju mu zameram je bilo kakav odnos i bilo kakva komunikacija sa osobom koja me najmonstruoznije ovdje vređala, zbog koje sam bila na lekovima i zbog koje sam bila u rehabilitaciji nedelju dana, zbog koje sam izgubila minimum 10-15 honorara. Što zbog sebe, naravno ja sam sebe dovela u tu situaciju, ali zbog te situacije. Osoba zbog koje sam plakala ovdje 2 mjeseca, s kojom sam muvao 2 mjeseca. Zameram mu što je ustao i rekao da on iz poštovanja prema meni kao ne komunicira s njom, treba iz poštovanja, ne iz poštovanja, nikako poštovanje tu ne treba postoji, treba sam sebi, da u glavi treba da ima kočnicu. Da ona je tu osobu nakon te situacije ljubila u glavu na žurci. Znači njih dve su se ljubile u glavu i grlile, ja ne znam jel sam ja budala ovdje. Znači, njih dve su se grlile. Ja sam samo rekao, opet izvlačenje iz konteksta moja rečenica, ja sam samo rekao da ja ne razgovaram sa Majom, da meni Maja ništa lično nije uradila, da mene nikad nije uvredila, niti ono, ali da naravno nju kao svoju devojku i najbližu osobu u tom momentu poštujem i ne razgovaram sa Majom. On bi trebao zbog sebe, zbog svog obraza i zbog svoje... Moje obraze čisto. Ja, na primjer, ne bih mogla da razgovaram s osobom koja ti... Da si se našu situaciju, ti neka osoba uradi ono što je Maja uradila meni. Da, da, da. Ja uradila tebi, ti mene tukla. Jadna mala taraža. Nakon grljene ljudine u glavu ne postoje... Dobro, Davide, nemoj da se mešaš, sad si nebitan. Za nju najbolnije. Da, da, kako da ne. Ja sam čutala ovdje sve vreme dok je ona mene pljuvala i ponižavala. Nemaš pravo bilo šta kažeš u ovoj situaciji, veri. Veri mi, katastrofa je to, ja sam to u datom momentu najstrašnije osuđivao. Ja sam kriva, ali ona je kriva što ona fizički nasrnula na mene. Znači, ne opravdavam ni jednu ni drugu, ali Maja nema pravo u ovoj situaciji bilo šta da kaže. Ja sam, ja najstrašnije osuđujem to šta je Maja radila Tari. Pa je ona posle meni u krevetu se šlitala samo da se Mateja i ja ne bi približili. Ali Tara je nju ljubila u glavu. Da bi dovala sebe situaciju da budem diskvalifikovala. Taru dok je imala traumu. Jebać ti, Mami. Više te vređa kad vređa Maju nego tebi kad nešto kaže. Neke druge stvari koje mu zameram, to je da kažemo te neke blaže reakcije. Eto, gospodin. Neke blaže reakcije kada su ta, da kažemo, peckanje, bockanje mene, s obzirom da ja... A vidjeti sveć, kolutatiš ti očima i ti pojedini. Zapamći šta ste rekao. Ne mogu da se zadolišem, jednostavno da reagujem muški, što bi se reklo. Dobro, Janjuša, čuo sam, u redu. U redu, čuo. Što te boli moje mišljenje? Zato što se ovdje jedino sluša, otprilike, a? Od ljudi čije mišljenje nešto znači. Pa te pitaju onda odmah. Jebać ti, Mami. Ko? Jebać ti, Mami. Izlomi se kopiču. Evo, Janjuš i dalje, pretim. Da, evo, pretim da ćemo jebati Mamicu. Dobro, Janjuš, ajde, stanite, Marko, stanite. Evo, imali ste, daj da ja nešto kao... Imali smo. Da ispadnem paćenica, ne vidim sebe paćenica. Ne, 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 Janjuš će ispasti kriv, a nije. Da trčim za njim, da... A nije. Da u njegovim rečenicama nađem te mrvice koje ću da skupim. Šta ja slušam, kakve budalaštine pričaju, govna, smeća, smrdljiva. Zamera mu što mi nije rekao da njegove emocije prema meni nisu dovoljno jake i što je me pustio da idealizujem njega, nas i naš odnos i da se to istripujem, da ćemo biti zajedno za uvek. Čak si rekla da mu zameraš što te je, čini mi se, sad ću parafrazirati, da te je prvo izmanipulisao da si bezvredna, da ne vrediš ništa, a posle te je izmanipulisao
da nešto vrediš, pa te opet nekako... Da, to je u situaciji gde, gde ono što je usto danas, ono što su isto njegovi roditelji rekli, to je taj neki model ponašanja devojke koja priliči njemu i tako dalje. To je taj moment gde on traži od mene taj neki model ponašanja koji sam ja protiv sebe nisam izglumila. I neki period sam se mučila da dođem do toga. Na kraju smo stigli do toga što je u stvari trebalo da budem, da bi mi bili srećni, da bi mi bili zajedno. Opet nisam valjala, opet neke zamerke. Konstantno da kažemo ne valjam, eto. Danas sam, da kažem, bila malo grublja, u smislu da što se ispalo je kao da ja to tvrdim da imam argumente. Ne, to je moje isključivo mišljenje kad meni mozak radi. Tvoj osjećaj, moj osjećaj je eto da i on mene od uvek gledao, malo pre sam to Mići rekla, da me od uvek gledao na samo isključivo prijateljski način, da je postojala strast, nikakva ljubav s njegove strane, nikakva zaljubljenost, nikakva emocija veća od te strasti i od tog prijateljstva. To i da je naravno gledao neki najbezbolniji način da prekinemo, ali da me zadrži kao prijatelj jer smatram da me stvarno voli samo kao prijatelj. Dara, jel mogu ja, izvini, da dam? Izvoli. Tara, samo bih te podsjetio, ako se sjećaš pre ne znam koliko... Ima par mjeseci, ležali smo na krevetu. Kada smo još bili u vezi, rekao sam ti iskreno u tom momentu da nikada nisam zavoleo neku stranu tebe, da se nikad nisam zaljubio neku... Ne znam li se sjećaš? Stranu mene, ali da to tvoje ponašanje. To tvoje ponašanje. Ja se sjećaš toga? Samo mi potvrdi. Znači, na neki način sam ti davao do znanja. Nisi mi stavio do znanja da rekao si da ne voliš lošu stranu mene. Ja ne volim lošu stranu nekog. Ali da se nisi zaljubio onoliko koliko sam ja osjetila. Ajde samo me pusti da kažem nešto, možda će te zanima ovo što ću imati da kažem. Nakon jučerašnje situacije, danas apsolutno ni sa kim nisam proveo dan. Sklanjao sam se i nekako povukao sam se u sebe, malo sam komunicirao sa Gagijem, ali ništa specijalno. Imao sam dosta vremena da razmišljam o svemu što sam rekao, o svemu što je bilo i doneo sam par zaključaka koje bih sada eto rekao. Ispalo je juče na igri istine da ja nju krivim za mnoge situacije, za mnoge stvari. Ispalo je stvarno da prebacujem neku krivicu na njenu stranu. Što je katastrofa sa moje strane, iskreno. Shvatio sam da u celoj ovoj priči samo isključivo sebe mogu da krivim. Jer sam ovdje, ja nju poznajem ovdje 8 mjeseci i u prva 3 mjeseca sam apsolutno upoznao kakva je Tara i ko je Tara. I apsolutno sam imao izbor. Znači ona je bila mnogo gora nego što je sada, to moram da kažem. Ali sad nije vjerovatno dovoljno dobra. Doći ću do toga. Ona je u početku bila mnogo, mnogo, mnogo gora nego što je sada. To sad najiskrenije. Ja ću sada da budem najiskreniji, pa ko prepozna. Mnogo gora nego sada. Ja sam se prvog dana ovdje približio njoj. Ja sam po prirodi, ja ne znam da li sapio seksualac. Ja se zaljubljujem u mozak. Mene mozak mnogo loži i privlači. Ali na određeni model ponašanja, ja se sklanjam, naravno, u spoljnom svijetu. Meni Tara prvu neku onakvu scenu da napravi u spoljnom svijetu, ja bi se apsolutno sklonio od nje i ne bi je video više u životu. Takve neke scene koje je radila u prva 3 mjeseca, ali ovdje naravno ne možeš da se skloniš ni od koga. I jednostavno smo se zbližili i držali smo se. To je bila ta prva 3 mjeseca da sam ja bežao od toga da se ona meni dopada i da sam se ja negdje vezao za nju u tom nekom smislu gdje smo se poklopili mentalno. Ali mi se nije sviđalo to ponašanje koje ja nikada nisam uspeo da prihvatim. Ja te neke stvari, psovke, to neko njeno ponašanje, nikada nisam uspeo da prihvatim. Ja sam se ovdje upustio u vezu sa njom. Naravno, dopada mi se fizički, naravno, poklopili smo se mentalno, ali uvijek je mene kopkalo to i to je bilo, ja sam ovdje ispadao vaspitač, neko koji je nju hteo da menja, za čim nije bilo potrebe, ja sam, ili sam morao da se pomirim sa tim kakva je ona, ko je ona, kako se ponaša i šta radi, ili sam imao izbor da se sklonim, naravno. Ja sam ušao u tu vezu, tu apsolutno krivim sebe, nije bilo potrebe da menjam bilo koga. Ona je sama odlučila da se zbog te emocije koje razvila prema meni da promeni neke stvari što ja jako cenim i poštujem. I čini se da je džabe krečila. Da, doći ću do toga. Pa dođi. Pa hoću ja. Idem ka tom. Danas. Ne, dva dana. Jako cenim to šta je ona promenila. Drastično se promenila, ali ja, eto, ja nikada nisam uspio da prihvatim te neke stvari. I nije po mom nekom... ono što ja želim, to, ja mislim da Tara je takva temperamenta, ono, Tara nikad ne bi uspjela da dostigne taj neki moment
da ona i ja budemo apsolutno jedan za drugo i to je to. To je moje najiskrenije. Nikada više neću kriviti nju za bilo šta. Ja sam apsolutno kriv što sam dozvolio da se uopšte približimo, da se, ne znam... Mateja, imamo jedno vrlo interesantno pitanje za tebe. Stiže od kolega iz Kurira. Kaže ovako, Mateja, zašto pokušavaš da imitiraš Miljkovića? Ipak imaš malo godina i iskustva. Pa dobro, to mi je Tara nametala par puta i trljala na nos kao ista ste govna, isti si Miljković, isto se ponašaš ovo ono. Apsolutno ne pokušavam da imitiram bilo koga. Govori iste rečenice. A da, da moram da zaslužim da razgovaram sa njom, moram da zaslužim ovo, da moram da zaslužim nakon ono. Nakon sranja utorak. E da, nisam u malo pređašnjoj priči, nisam ispričao jednu stvar. I to utorak šta sam njoj zamerio, to što je ona, da li je terala inat, nije terala inat, nebitno. Tara je i pre nego što smo se mi smuvali, ovde se poljubila sa pet muškaraca, pa je kasnije mi rekla da je to bilo u inat meni. Znači ja sam se i sa tim pomirio da ona ima taj moment inata. I što si ti ljubio s Mirom? Ma dobro, mani sa taj utorak. Ne, ja pričam o tebi. Evo, to je ono što on konstantno radi. On se vraća na sve loše što sam ja uradila, rekla, prebacuje mi krivicu, sad ti treba da se osjećam krivom što sam se ja poljubila s nekim. Ne, nisam kriva. Govori mi pre dva dana, meni su rekli da si ti gledala Tomović i Salmu poljubice na početku naše veze. Mene mnogo boli, ja sam plakao zbog onog s Mensurom. Mene mnogo boli što si ti moju majku uzela usta. Treba, ja sedim ovdje i pričam što sam ja radila tri meseca. Ja treba da pričam kroz kako... Nije shvatila, nisi shvatila poentu. Ne, ja pričam šta sam ja radila, pre pričam o sebi. Ja pričam o sebi da sam... Ne, pričaš. Usto je rekao je da krivi sebi, on ustaje. Ona se poljubila s pet muškaraca. Koga me boli ljubo, bre? Da sam ti zamerio bez potrebe to utorak, jer sam trebao da znam da i taj moment imaš. A daj, bre, nemoj me zajebavaš, bre. Ja ne znam da li me iko razumeo. On je sad jasno i glasno rekao da je bio sa mnom zbog nekog interesa. Neću ulazio. Rekao je fizički izgled i mentalni sklop. Jel to to? Jel mene zajebao? Ja ne mogu da budem s nekim u koga se ne zaljubim i koga ne volim, za najsitniju emociju. Jao, prema čemu izgradi emociju, kako je izvlači, šta je odgovara? Pa ne izlači, ja ne mogu da verujem, brate. Reci ti izgleda, ne, ja ne mogu da verujem. Ja neću da izgleda da ja radim to, molim te. Ispada sve tako govore. Nikad direktno, Dušice. Šta ispada, David? Oni nikad direktno odgovore na pitanje, uvek beže nešto i od teme odovraćaju se unazad. I sad on nije u šta se nije zaljubio, u šta se sad zaljubio. Ispada da je s njom bio zbog nekog, eto kažem, interes ovde realitija. Kad nema nikako... Kad nema, ne, kad ispada ti sve tako iz vašeg izlaganja, iz postupaka, iz vašeg dešavanja. Znači, ja sam samo rekao na konto jučerašnje moje priče da je ispalo da ja krivim nju. I krivim nju za neke postupke, ali za celu priču krivim sebe. Ali vi ste, ako se... Jer nismo jedno za drugo, a spojili smo se. Ali ako niste, ali šta kad se ništa nije svidjelo, kapiraš? Pa ko je rekao da mi se ništa nije svidjelo? Ja sam loša, ja sam... Ponašanje, ako ti se ne sviđa ponašanje... Ja sam za ponašanje rekao. I šta, nije ti svidjelo ponašanje, znači... Sve ostalo mi se svidjelo. Sve ostalo mi se svidjelo. Sve ostalo mi se svidjelo. Kao da si uvek tražio samo nešto da joj prebaciš. Pa upravo sam pričao da samo to ponašanje nikad nije uspelo do kraja da mi se svidi, ali da mi se sve ostalo sviđalo. Kakav interes, ljudi, ne me zajebavate. Ponašanje je moj suštinski karakter. Ako se nisam ljubio karakter, ušte ljubio u noge, u prst. Kako da ovdje pričam? Ne mogu ni ja. Ma boli me uvijek, nek brit svata ko kako hoće, kako mu je lakše. Ne imitiram Miljkovića, smešna mi je ta priča. Boli me uvo, imam svoje neke principe i stavove preko kojih ne prelazim. Ako mi tera inat, treba posle da bude manje od makovog zrna, po mom mišljenju. Imaš stavove, principe, čini se i reality uzore, sve je to okej. Dobro, hvala ti. Hvala, brate. Idemo dalje. Pozdrav za vas.